Kada pričamo o jogi, ne mislimo samo o drevnoj metodi samorazvoja. Joga je naravno širok jedan spektar samospoznaje samog sebe, naravno i duha i tela, ali joga je drevna metoda samorazvoja koja podrazumeva i upotrebu tehnika, fizičkih položaja, vežbi upravljanja pranom, putem disanja, relaksaciono-meditativnih vežbi, koncentracije, meditacije i samorealizacije. Joga predlaže usvajanje vrednosnog sistema koji kreira životnu filozofiju iz koje proizilazi novi razvojni životni stil. A o ovome i mnogo šire će nam Olgica Suturović reći. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našli. Kako ste, Olgice? Hvala, sve bolje i bolje. To mi je jako drago da čujem. Još mi je draže kada dođete posle, neću reći godinu dana, ali skoro godinu dana, i zaista svaki put ste jako dobro. Da li joga je kriva za to što ste vi zaista dobro? Da, pa jeste, i joga je kriva. Znači, ima tu mnogo čega, ali joga je jako širok pojam, da. Znate. Jer kada ovako običan čovjek pomisli na jogu, onda misli da su to fizičke vežbe, nekakve ono u školi što smo imali fizičko, jeli, ona je mnogo, mnogo više od toga. Jeste da postoje i te fizičke vežbe koje se zovu asane, to su položaji tela u stvari koji nam doprinose u stvari opuštanju i fizički i psihički i mentalno, i emotivno, i kako god uzmemo. Obično mi samo mislimo na ovaj fizički svet, a Boga mi jako je važno i ono mentalno i emotivno stanje naše. Jer možemo mi da budemo u emotivnom, recimo, lošem stanju i onda se to i manifestuje i na telesnom nivou, recimo počnu nekakvi bolovi ili tome slično. E sad, ako hoćemo da popravimo svoje i emocionalno i psihičko i stanje, onda kada radimo te fizičke vežbe, onda doprinosimo svom zdravlju u svakom slučaju. Ali nekako sa početkom ovog 21. veka i s ovim i brzim životom i nekako smo i naš način razmišljanja apsolutno promenili. Ne razmišljamo više toliko o nama. Razmišljamo o tom novcu, razmišljamo o kako ga brzo zaraditi, naravno još brže potrošiti. Nikako ne razmišljamo o nama i onda se uvek zapitamo, jao, pojavila se ova bolest, jao, pojavila se ova bolest. Ta bolest je uvek postojala, ali nismo toliko na taj način razmišljali. Sada nas te bolesti sustižu. Šta možemo da uradimo da jednostavno promenimo tu svest i način razmišljanja i da zaista pozitivno razmišljamo, ali i da počnemo da razmišljamo o nama? Upravo ste sada i izgovorili tu čarobnu reč, u stvari, od razmišljanja našeg zavisi. Zato što ako pozitivno razmišljamo, tada bolest neće ni doći. Znači, ako je već došla, to je znak da smo negde negativno razmišljali, negativno prema sebi. A možda kada imamo pozitivno razmišljanje, u svakom slučaju to doprinosi našem zdravlju, a ne bolesti. Primetili smo također da zaista se malo i smejemo. Ljudi su previše ozbiljni i previše su namršteni. Lica su im previše namrštena, a vi radite i na tome i joga smeha. O čemu se tu radi konkretno? Pa eto, i to je jedna joga, smeh joga. U suštini, što se tiče smeh joge, mi ovde prevarimo, jeli, naš mozak i usiljeno se smejemo na početku i tada se to pretvara u jedan spontan, zdrav smeh. I taj zdrav smeh nas oslobađa i svih nekih ograničenja, blokada što smo sami sebi nametnuli ili neko drugi nam nametnuo i na taj način se oslobađamo smehom. Ali to je interesantno, Olgice, iz razloga zato što, nažalost, farmaceutske institucije i taj monopol smislili su taj lek koji veštački napravi da budete i veseli i da imate snage za sve. Nije bitno koji je to lek u pitanju. Mnogi ga, nažalost, i koriste. A nikada ne razmišljamo o praktičnom delu da jednostavno koji neće štetiti organizmu, da uradimo to.
Pa usmeh jogi je to najvažnije, da počnemo da lučimo prirodni serotonin i endorfin, koji su u stvari hormoni sreće. I prosto smo srećni, a u stvari šta smo radili? Samo smo vežbali smeh jogu. Evo jedan jako zanimljiv podatak. Danas su joga tehnike važne u zdravstvenoj preventivi, kao i rehabilitaciji. Prisutne su u psihoterapeutskim metodama, kao vid relaksacionih vežbi, kao nezavisni terapeutski metod. Koriste se i kao sredstvo za postizanje vrhunskih rezultata u sportu i umetnosti, što zaista, evo što i internet naravno kaže, a i vi verovatno možete da potvrdite, da zaista joga što se tela i duha tiče, a i nekog uspeha u životu, mnogo znači. Ali nije tu samo joga, vi radite nešto drugo, kristali. Ti kristali koji su 100 miliona godina stari, koji su sada tek pronašli neku svoju svrhu. Čemu se tu radi? Kako su ti kristali? Šta to znači? Da, vibracije su u pitanju. U suštini, svaki kristal vibrira jednom energijom, jednom vibracijom, rezonancijom. E sad, taj kristal, ne samo kristali, pa sve rezonira. I ovaj stol rezonira, samo toliko sporo da mi to ne možemo našim čulima da spoznamo. E sad, ponekad, ko je vrlo osetljiv i tako suptilan, on može da oseti, recimo, kristal ako ovako stavi na svoju ruku, pa da ga osjeća, kako on pulsira, možda kucka ili nam prijatno okolo strujanje oko njega i tome slično. Znači, kristali su oni koji leče svojim vibracijama. Oni proizvode te vibracije sami po sebi, odnosno tako su stvoreni. I oni su stvoreni zato da nama pomognu, u stvari, nama ljudima da pomognu ovde na zemlji. Oni jesu deo majke zemlje kao što smo i mi sami. I ne samo te rezonancije, nego imamo raznih drugih rezonancija. I naš glas je u stvari jedna rezonancija, naše pevanje. I pevanjem možemo da doprinesemo u stvari našem zdravlju. Ja sam bila bolesna davno na onkologiji i doktorka je prvo rekla da svaki dan treba da pevamo, jer ta rezonancija u stvari vraća naše zdravlje. Samo vas gledam i slušam i dalje ne mogu da verujem, jer meni je ova tema zaista fascinantna i meni je jako žao što se ne forsira više u medijima, da jednostavno ljudi i naši gledaoci da saznaju malo više šta znači ne samo joga, nego to mentalno zdravlje. Ali ono što je naša publika i naši gledaoci su imali prilike prošle godine da vide, moj kolega Nir i ja smo bili na jednom kursu ajurvedske kuhinje, koja je bila neverovatno, prvo te boje koje su fascinantne, ali ta kuhinja, odnosno ajurvedska ishrana, koliko je zaista za naše telo dobra? Da. Pa ajurveda je u suštini, ajurvedska kuhinja je zdravstvena kuhinja, tako reći. Znači, vede su najstariji pisani dokument na našoj planeti. Za sad, možda joj otkrijemo nešto. I ja pretpostavljam da je on bio raširen po celoj planeti, ravnopravno, ali se zadržao u Indiji. I lepo objašnjava na koji način treba da unosimo hranu koja leči. Ali ako gledamo sa druge strane, i hrana je vibracija. Znači, i nama je zaista potrebno ne samo na fizičkom planu, nego na svim planovima da unosimo nekakvu rezonanciju, nekakvu vibraciju. A ajurveda je jedna vrlo pogodna upravo baš za to, za vraćanje zdravlja i balans. Moram da vas pitam jedno lično pitanje. Koliko smatrate da su ljudi, upotrebit ću možda i lošu reč, ali zatrovani? Aha, zatrovani. Pa to se događa u ovim vremenima, naravno, pošto
ima puno pesticida i herbicida i tome slično, konzervansa i u toj hrani u kojoj jedemo. E sad, zbog toga je dobro jesti poznatu hranu, kako da kažem, znači onu koju znamo gde je rasla, da je rasla u prirodnim uslovima, sa, ako treba da se zaštiti ta biljka, onda da se zaštiti na prirodni način, a ne sa nekim herbicidima, pesticidima ili tome slično. Jer i biljke jedno drugu poštuju, vole i štite, čak što više. Ako zasadimo, recimo, sad neven, pored, ne znam, biljke koju želimo da zaštitimo, on će da je zaštiti. Tako da je to sve povezano i kad imamo puno poštovanja prema biljkama, životinjama, onda ćemo i mi biti zdraviji ako njih štitimo. Da, pardon, treba sam dobro da kažem. Ja se izvinjavam. Koliko od nas zavisi kakav će nam dan biti, da li ćemo lepo da mislimo, da li će nam biti lep dan i da li kada se završi taj dan, od nas zavisi kada kažemo Bože što nam je i što mi je bilo lepo. Pa sigurno od razmišljanja zavisi. Nije dovoljno samo fizičke vežbe obavljati. Recimo, ja predlažem neke asane da radimo svako jutro. Znači, da damo i fizičkom telu priliku da se oslobodi tih toksina i tome slično što se nakupi. A isto tako je jako važno da i jednu mentalnu higijenu radimo, da meditiramo svaki dan. I ako mi fizički se opustimo, tako ide meditacija, da se prvo fizički opustimo i tada dolazimo do mentalnog opuštanja. I kada se potpuno opustimo i otpustimo sve što nam ne treba više, sve što nam na našem putu više nije potrebno, onda možemo da uđemo u dan, u aktivnosti raznorazne. Evo još poslednje pitanje vezano za te kristale, pošto mi je to fascinantno što ste mi rekli pre nego što su se naše kamere uključile, da ste bili u Mađarskoj na iskopavanju tih kristala. Hoćete mi ukratko reći kako je bilo i šta ste radili tamo? Da, pa to je bilo tri dana baš iskopavanja gorskih kristala. Naravno, to su vrlo mali kristali, nije za prodaju ili tako nešto, ali oni imaju stvarno mnogo, za mene, mnogo veću energiju i dobrobit. I recimo, ne samo gorskih kristala, nego ima tu i jaspisa koji je donet sa nekim potokom u stvari, gde smo mi pronalazili i ponekad morali da ga odstranimo od velikog kamena. I baš je prava avantura bila, pošto je... A inače se bavim isceljenjem kristalima i koristim njihovu rezonanciju, pa ovi koje sam sad ubrala ili ulovila ili kako da kažem, oni su jako energetski jaki sigurno i oni će koristiti za naše zdravlje. Poštovani gledalci, navikli ste i u emisiji, to je po novom naravno, da ćemo i tokom leta, s obzirom da polako stiže leto, nećemo imati letnju pauzu što se emisije Eko popodne tiče, ali ćemo imati onu novinu da sa znamenitim ličnostima ćemo napraviti jednu emisiju. Imaćete prilike da vidite, sad mi Olgica i obećala i zvanično evo sada preko televizije i sa vama isto da podelim tu vest, da ćemo snimiti s Olgicom emisiju jednočasovnu u kojoj ćete moći apsolutno sve da saznate i o Olgici, a i o njenim putešestvijama za ovih 5 godina, je li? 25. 25 godina koliko je ona u ovim vodama i što se tiče i joge i isceljenja i naravno smeh joge. Olgice, puno vam hvala na ovim informacijama. A kada bude nešto, i što se tiče Ajurvede, mi smo ovde, slobodno vas pozovite. Hvala lepo.